Dobrodošli na moj kanal, dragi strelčevi. U mesecu aprilu ono što vidim iz ovog otvaranja, a to je sledeće. To je jedna jako dobra prilika koja vama dolazi, bukvalno do vas stiže nešto što vam pomaže prvo ili da ne se pomerite ono ako ste bili zaglavljeni negde, nešto što vam donosi veliku snagu, nešto što vam donosi osjećaj da ste ono na pravo mesto u pravom trenutku sa pravim rečima, sa svim onim što vam treba. Ovaj mesec je mesec velike ljubavi za vas, dakle ovde je, kako bih rekla, sad na raznoraznim nivoima ćete vi prosto biti pod uticajem neke velike ljubavi. Bilo da je to neka ljubav vaših bližnjih, bilo da je to neka ono nebeska ljubav prisutna oko vas i to dolaskom nekih, neki od vas, dakle ovo jeste opšte otvaranje, ali dakle neki od vas će imati susret možda sa nekim bračnim parom ili sa nekim parom ljudi, momak i devojka ili dakle tako dvoje nekih ljudi vam dolazi i pomaže vam da nešto pokrenete ili da uspostavite neke čvršće temelje na nečemu na čemu već radite i slično. Dakle, ovo je vreme dobrih vesti, dobre podrške koja vam stiže. Ovo je mesec u kome se nešto pokreće, ako je bio neki zastoj u prethodnom periodu, sad se nešto pokreće i ide na bolje, dakle uspeh neki stiže, pokret energije, više aktivnosti, dakle jako dobar mesec za vas. I to sve sa nekom ljubavlju, sa, dakle na jako dobar način se sve odvija. Za vas, dragi strelčevi. To je dakle na nekom ono ličnom nivou i poslovnom nivou takođe. Može vam se dogoditi da sad poslovno dobijete neki ugovor ili neku ponudu koja vam je dakle poslovno jako bitna i koja će vam baš puno značiti. Neka prilika se sada stvara u ovom periodu, baš u aprilu mesecu za vas, dragi strelčevi, i trebalo bi da razmislite, da je prihvatite, ako je to ono što ste vi već želeli, prihvatite slobodno. Dakle, ovdje se nešto spaja na jako dobar način i to dolaskom, dakle vama bukvalno nešto dolazi. Ne kažem da vi niste možda nešto već radili u prethodnom periodu, pa zato sada stiže ta prilika koja je to kao najzad, ili jednostavno neočekivano vama sada dolazi neka ponuda, neka mogućnost se otvara, nešto se ukazuje pred vama kao šansa neka da najzad nešto krene, pokrene se, popravi se, što god. Na polju emocija takođe. Na polju emocije imate priliku sada da učvrstite već postojeće veze. Jednostavno tako, ako ste bili sami, niste imali partnera, niste imali najboljeg druga drugaricu, sad je možda period u kome ga možete sresti. Dakle, april je bukvalno na svim poljima za vas jako dobar. I postoji jedna velika usklađenost između emocija i akcije, između osjećanja generalno, vaših želja, stremljenja. To nešto što čak neki od vas koji ste dobili neki negativan odgovor u nekom prethodnom periodu, sad u ovom periodu se taj odgovor menja u pozitivan. Eto, neki od vas će imati i tu situaciju. I to sa dobrim predznakom. Dakle, nešto što vam se ono nije dalo, sada vam se može pružiti prilika da nešto ste tražili pa niste mogli da dobijete, sad možete dobiti to što ste tražili pa bili jednom odbijeni, na primjer. U tom smislu. Pa generalno prosto ne znam više ni šta bih rekla, zato što je mesec pred vama, mesec apsolutno sjajan, kažem, sa jednom izuzetno dobrom prilikom za vas. Prosto ćete se i iznenaditi i vi sami time, na vama je da li ćete to prihvatiti ili ne, svakako razmislite o tome. Jel to može biti upravo ono što ste želeli vi sami. Otprilike bi to bilo to za ovo vama, dragi strelčevi. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video. Nadam se da vam je pružio par trenutaka zabave, ako ništa drugo. Zahvaljujem vam se najviše na podršci koju mi pružate mom radu mog kanala u vidu lajkova, praćenja, komentara. To stvarno puno znači.
Želim vam svako dobro, dragi moji.